Ove komšije tu pomažu. Jeste, jeste. Jeste, evo, sada pozovem nekog da izlazi i da vas pitam. Daju vam hranu ili novac? Sve i svašta. Isto, i hranu i sve. I onako šika, isto, i tu komšike, i tu sve. Koje kuće? Ono tamo, te belo. I to isto napušteno? Nije napušteno, nego ta nam pomaže isto. A. Žive tu? Svaka čast. Jeste. Ali mi smo pošteno, niti krademo, niti ništa. Znači, pošteno si radimo, pošteno zaradimo. Jeste. Dolaze te ljudi non stop, sad davaju stvari, davaju sve i svašta. Ne mogu da se žalim. Ma dobro, ali voda i struja nema. To nemam. Da, jel si video sad kako sam na to... Pa, jel si pokušavao to? Za koje? Da se uvede voda i struja. Ne može. Nije preko mene kuće i ne može da se uvede ni struja ni voda. Ne može. Evo mi sad na ove lampe živimo, pravo da kažem. Na tu lampu živite? I svaki dan kupujemo baterije. To je taj lampa. I sa te lampe radimo plus i te kad idemo u flaše. I to non stop radimo, dan uz dan. Ajde. Ja kad oteram flaše, znaš oko tu ima beli svet. A kad je kiša? Isto kad je kiša, isto idemo. A gde ideš, u koje kafiće se? Pomagnu li te oni nešto ti dadu? Vlasnici kafića. A šta skupljaš, kartone? Nije, staklene flaše. Staklo. E to sam kupio. Kartoni ne. A gde nosiš staklo posle? Posle na šesti u otpad. Sveđi slomim, pakujem u kante one te za džubrište i teram direktno u otpad. Pa koliko možda skupiš? Pa šta, oko 300-400 kila po 7 dinara kilo, pa sad računim kako. Dobro, vidjet ćemo se sutra. Ajde, lako naći. Budi pozdravljen. Ajde.